ne znam za glumu, ali moraju da imaju taj dodatnu harizmu da kad saopštavaju to, da ih ljudi čuju. Jer nije važno samo saopštiti, ako možete samo da saopštite, pa to možete i napišete, pošaljete. Ali oni moraju da imaju taj dodatak i oni imaju, svih desetora su imali, meni večeras, bilo izuzetno prijatno da ovo slušam. A mislim i jako važno. Ima, vidi se, tu ima jedan koji je sigurno komičan. Baš me zasmio onako, ali... Naravno, da li će neko biti glumac ili neće, to... Vrlo ozbiljno, kompleksno i teško pitanje. Besedništvo i gluma, neraskidiva veza... Pa ima neke veze, ali... Ne mora da znači da mora da ima veze. Ima veze, ali... Uverljivost je važna. Naravno da je, vrlo važna. I da kada je krema, glumac je najbolji kada govori to iz svoje duše, znači da govori, kada proizvede istinu na sceni, tako i oni isto. Ali nije dobro kad političar glumi? Pa nije dobro nikad kad glumi neko ko nije glumac.